hogy kedves mindannyiuknak neves vízőjükhoz kívánok munkasikereket, család életükhöz pedig sok boldogságot. Remélem volna a kedves egészségükhöz. Kosszovári Grádon a Cselnici, Kosszovári Dámény Gospodó, Kosszovári Szegedinci, Kosszovári Szubotičani, Grádi Sziátor. Potrácsiatkom, srećom se za išta počastu vam i sa radošću sam citaciju vašu molbu za rozdanašnjem završnjem prijemu u zajednicu odborne sjednice održim Gradicu u vašu čestu. Kao jedan od posrednike vaše dugogodišnje saradnje za išta sa velikom radošću ispunjavam ovaj dodatak, pošto sam i ja iskreno ubeđen da je to ono što vi činite vredno, pozdravljano i treba da posredi. Velika je stvar što nas stavljate od 1966. na početku i više puta odnovljaju namer i saradnju koje doprinosi razvoju i napretku u društvenoj, privrednoj, kulturnoj i svakodnevnoj oblasti ne samo ova dva grada, nego i ova dva regiona. Današnji sastanak je potrebna i ima istaknuti značaj i u procesu pridruživanja u Srbiji Evropsku uniju, jer naravno ova dva povratimena grada zaista mogu ukazati pionirski primjer u ulozi Vojvodini prema unijskom spajanju. Pošto Unija ne razmišlja prema zajednicama zemljama, nego po regijama, smatram da je prirodno da Subotice i Krvino budu provednici u saradnju. Ubeđen sam da je vaša strana izbranku i prava i zdravo da se spremi. Ovo potvrduje i danas potpisani dokumenti, kao i ove istaknute teme u saradnju o kojima se danas ovdje u sebi bilo razgovarati. Želim vam da se ovaj proces nastavi i vaši sastanci budu redovni, ukoliko je potrebno iskoristite skromne mogućnosti posredovanja generalnog koordinata za unapređavanje procesa, ali i da iskoristite ove prilike i proširenje ličnih kontakata i proširenje vidova kruga. Ponovo zahvaljujem na pozivu i dozvolite mi da vam poželim puno uspeha u ovoj misiji i u porodičnom životu puno sreće. Živim čast u vašem gradu. Hvala vam.